A ste se vi zakačili umeđu vremenu? Pa, uzu mi je sad kome sam, koga sam klincu za 18. rođan poklonio, klinac mi tad nije bio tu, ali ga sad čeka. Međutim, zato ga Brankoviću i više ga vidio nisam. U Satku i nije ništa posebno, neka festina od 200-300 evra. Ništa sad, zbog čega bi se sad, ono, vrištalo, ali stani, obećano je Dragutinu, koji dete je tamo, njegovo je, šta da kažem, Ukromičika lepi ili, pa zar ti nije drug, tata, pa ovamo na televiziji priča lepo, a sad od jedan put i ja prsnem i kažem, pa priča lepo zato što sam živ. Inače da nisam, ko zna šta bi pričao. Ko što za Vanju priča da je u ono vreme retko ko mogao, jer je Vanja i dalje živ, i dalje udara, i dalje je ono sposoban da nekom polomi lobanju i šale. Znači, bolje da pričam lepo. Više se isplati. A nema nijedan razlog da priča lepo. Jer slučajno Vanja, ne znajući, bio mu je sa onom Tinom, njegova ljubav, ona velika, gde je na slikama sa njom. E, i Vanja je bio s njom dok je lep i sa mnom bio u Zabeli. Ja to nisam odobravao i bilo mi je krivo, ali Vanja je rekao, to je tvoj drug, nije moj. Fazonu baš briga. I lep komentar od lepog je bilo, šta ima veze, nije ona više sa mnom. Ali ostalo je to u njemu, ima njeno ime istetovirano. I sad Vanja bio s njom. I kako da ga voli? Razumeš? I sad da priča o njemu lepo. Nego živi je.